Ja svašta nešto mislim, ali ćutim. I ćutit ću. Imaš pravo da misliš. Eto. Ja sam išla na napolju i kad si radio stvari, kako je meni bilo, pitaj se. I ja mislim na napolju. Može? Napolju ti misliš. Šta što sam igrala staromedan meč? Ne. Nego šta? Tu ništa. Nego šta? Pa ne je tu. Nego šta pitam te? Nije. Reci. Nego šta? Pa ne je tu. Nego šta pitam te? Nije. Reci. Nego šta? Pa ne je tu. Nego šta pitam te? Nije. Reci. Nego šta? Pa ne je tu. Nego šta pitam te? Nije. Reci.